U prostorijama galerije Krug u Petrovcu na Mlavi svečano je otvorena samostalna izložba skulptura i slika vajara magistra Radeta Provulovića. Rade je rođen 1952. godine u Batuši, opština Malo Crniće, gde i danas živi i radi. 90. godine prošlog veka ocelio se u Italiju, gde je živeo, radio i izlagao svoja dela u galerijama u Vičenci, Milanu, Bolonji i Rimu. Prenosimo vam delić atmosfere sa otvaranje izložbe i pozivamo vas da istu i posetite. Kao što smo već najavljivali pre par dana, večeras se nalazimo u galeriji Krug u Petrovcu na Mlavi, gde je otvorena po prvi put jedna jako zanimljiva, jedna jako neobična izložba, a izložba su skulpture i crteži gospodina Radeta Provulovića, našeg sugrađanina. Rade, mi koji smo večeras prisutni ovde, čuli smo pregrašt divnih reči, zapravo pregrašt istine koju je gospodin Dragan uputio na vaš račun. Našim gledalcima kraj malih ekrana da prenesemo šta je to što mogu da vide ovde, od kojih se metala prave ove skulpture, da li je teško napraviti ovakve skulpture? Da vam kažem, svaka skulptura da se napravi nije ni malo jednostavno i nije lako. Ovo je jedan od načina, neobičan, rezultati koji se vide su neobični, mnogi odustaju posle pokušaja da se izbore sa ovim. Ja sam se opredelio, možda igrom slučaja, možda silom prilika da ovo radim, inače volim i druge i cenim i radim i drugim materijalima, nije mi ništa strano. Evo ovoga puta je izložen ovakav tip skulptura, možda ćemo u budući imati prilike da vidimo i druge materijale. Ovo su skulpture nastale od bronze, bronzane žice, komada bakra, onda novčića bronzanih, koji neki su stari, izbačeni iz upotrebe, neki su još uvek u upotrebi, ali jako su dobri za spajanje, praktično za to, kako ja kažem, varenje, to je u stvari toplo letovanje, hat letovanje, i s puno strpljenja, da kažem, minuciozno se radi. Eto, lepo je kad uradim nešto pa budem zadovoljan. Dogodi se i da uveče mi se čini mnogo lepim, mnogo dobrim to što napravim, da bi ujutru sve posekao, rastopio, pa ponovo. Ali dobro, to je sve deo ovoga posla, mog napora. Koliko je skulptura izložena u galeriji Krug, a da li znate koliko ste ih napravili ukupno? U galeriji je izloženo 15 skulptura. Napravio sam do sada negde od 85. 90. ovo radim, napravio sam, ja mislim, nešto oko 70 skulptura. I, nažalost, velika većina je otišla u neke kolekcije, tako. Evo, ove su sada ovde i drago mi je da mogu ljudima, da publici, naravno, ljubiteljima, kritici, kolegama i tako dalje, da mogu da pružim priliku da to vide. Koliko je otprilike vremena potrebno napraviti jednu sličnu skulpturu, jer jednostavno one su svaka za sebe lepe i jako su različite, neko prosječno vreme za koje napravite skulpturicu? Znate šta, vrlo je teško da to odredim. Ja obično radim dve, čak i tri skulpture istovremeno, zato što se vizualno zamorim radići na jednoj, pa onda radim drugu, pa se vraćam i tako. Zavisi, ima ovde skulptura koje su rađene po nekoliko godina, naravno ne svaki dan, ne moguće, ni život to nije tako ponudio da mogu tako svaki dan da radim, ali ima skulptura koje su izvedene, da kažem, sprovedene u materijal. Dakle, dugo sam razmišljao, radio, crtkarao, beležio, da bi možda za mesec dana neku skulpturu uspeo da spojim, da izvedem. Da kažem, eto tako, sad je ona, mogu da je proglasim da je gotova. Ali ima ih koje su stajale dugo, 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 godinama, i da ja radim na njima, pa da ih menjam, prepravljam, dopravljam, sečem i tako.
vrlo je teško. Da li vam pravljanje skulptura oduzima vreme ili vam pričinjava zadovoljstvo i relaksaciju? Ma, znate kako, relaksacija, sad ako to razumem kao pojam, jel, da čovjek bude opušten i tako zadovoljan, to je u redu, ali sigurno nije relaksacija, jer ovaj posao iscrpljuje, ovaj posao umara, ali znate šta, to je jedno izuzetno zadovoljstvo. Napraviti crtež, slikati, pisati i tako dalje, to je, dakle, bilo koja grana, izvoditi muziku na instrument, to je fantastično, to, ali traži napor, traži neku snagu čoveku da izvodi nešto. To je ljubav, ja bih to tako rekla. A pored skulpture, vi se bavite i crtanjem, što ste mi rekli prošli put, kada smo se videli i razgovarali. Šta obično možemo da vidimo na vašim crtežima i na kojim materijalima su oni i kojom metodom rađeni? Već sam rekao, to su kombinovane tehnike. Ja kao osnovni materijal koristim bajc. To je boja za drvo. Mladi ljudi to možda i ne znaju, to se malo zagubilo. Onda koristim temperu i ponekad koristim i uljane boje ili, ne znam, eto, akrilne danas ima tih. I onda pravim kombinaciju, zavisi od momenta, zavisi od rezultata i crtanje. Crtanje je inače moja jedna velika ljubav, zbog toga sam i išao da te majstorske studije radim na crtež, odnosno da budem u klasi za crtež. I valjda ponekad pričam da prva stvar koja se sećam iz svoje one najranije mladosti, to da sam ja neku olovku našao, a to je bilo davnih, kraja možda 50. godina, i crtao sam nešto. Čudno je da je to eto tako ostalo, ali nevažno. Do zadnjeg dana, dokle god bude mogao rukom da radim, ja ću crtati. Na većini vaših crteža, a i skulptura, su ptice. Negde vidim sove, negde neke druge ptice koje čak i ne znam kako se zovu. Odakle inspiracija? Ja sam vezan za prirodu, vezan sam za, kako bih kazao, vezan sam za selo. Mada sam živeo u velikim gradovima, manjim i tako dalje. Atmosfera neka iz rane mladosti verovatno je uticala. A druga stvar, ponekad ono uhvatim sebe pa se sam sebi nasmejem. Ta ptica, odnosno sve ptice ili velika većina, ima mogućnost da leti, da se odvoje od zemlje i onda da pogleda svet, da pogleda to naše okruženje iz nekih uglova iz kojih mi nažalost to ne možemo. Onda sam ja to tako gledao, razmišljao. Ptice su inače po sebi u kretanju, u formi, vrlo zanimljive. Ponekad kazalo bi se čak i neharmonične, čak tako, čak ružne. Ja. E sad još nešto, ako se potencira, može od toga nešto da se napravi. Ali ja sam uvek nešto želeo da ne napravim ružnu pticu. U stvari volim ptice, volim životinje. Naravno, ne samo da sam okrenut animalnom svetu i ljudska figura je za mene problem kod čovek vajar slika treba da se bavi. Već kad ste spominjali malo čas velike gradove, izlagali ste u mnogim velikim galerijama, evropskim i po čitavoj Italiji, kako sam ja došla do nekih informacija. Kako izložbe izgledaju u tim evropskim galerijama, kako izgledaju u našim? Evo sad ću vam reći, ovako izgledaju. Mi smo se malo šalili, ali kao da je ovo je dakle, nešto što se može vidjeti i tamo. Znate, pričaju drugi jezik ili možda piju neko drugo vino ili neko drugo piće, ali gledaju ono što je prikazano i nema velike razlike. Osim što sada postoje neki drugi faktori koji određuju
određuju situaciju, položaj umetnika u da kažemo, u socijalnom smislu i u svakom drugom. Jel, kod nas su neke stvari u začetku u tom smislu, ali sad da se nadamo da će razvojem društva, odnosa i tako svega pomalo, da se popravi stanje, da kažemo, ljudi koji se bave bilo kojom vrstom, bilo kojom umetničkom aktivnošću, što bi bilo poželjno. I još da pozovemo naše gledalce da posete izložbu. Do kada će izložba biti otvorena u Galeriji Krug? Ja mislim da će izložba biti otvorena do kraja meseca, tokom meseca oktobra, možda ne do zadnjeg dana, ali tokom, sredinom i u drugoj polovini, dobrim delom drugoj polovini meseca oktobra. I tako, kažem još jednom, sam vrlo zadovoljan, dosta je ljudi ovde i zahvaljujem još jednom ljudima koji vode ovu galeriju i zahvaljujem gradskoj samoupravi. Treba da podržavaju ovakve aktivnosti, treba da podržavaju i da se promoviše ono što ovi ljudi ovde rade, naravno i na drugim mestima. Ja tako malo načujem, malo ispratim, da se podržava sve što, da kažemo, jeste deo naše kulture.